Što se tiče 400 km, radimo punim kapacitetom, znači čak imamo migranata i preko kapaciteta. Svi koji se jave kod nas imaju medicinsku negu, imaju gde da prespavaju, imaju šta da jedu i tretirani su na svaki način. Oni koji ne dolaze na 400 km, nije naša odgovornost, odnosno jednostavno mi ne možemo da jurimo migrante po Pirotu i po okolini. Znači, ko se javi ovde, dobije sve što je potrebno, svi su evidentirani, tako da što se nas tiče radimo punim kapacitetom, ljudi su umorni, ali to nam je posao. Da li to znači eventualno, ako ovi koji šetaju Pirotom razumeju da je bolje da dođu gore kod vas i imaju kompletnu, da tako kažem, brigu, dođu, vi ćete im otvoriti kapije i primiti ih da dođu? Apsolutno, kapija je naša otvorena na peče. Oni dođu, međutim, i ti koji šetaju Pirotom, to su već bili kod nas, međutim, koriste lepo vreme, koriste leto da odu prema svom cilju ka zapadnoj Evropi, kao što idu svih ovih godina. A što se tiče ovih kod vas, da li postoji neki plan, tu su kod vas do, recimo, ajde, pominjem bez veze, naredna dva meseca, tri meseca, pa idu dalje, ili su tu do daljeg? Ne, gledajte, oni se ne zadržavaju dugo ovde. Tendencija zadržavanja je vrlo kratka. Znači, oni samo dođu ovde, jednostavno se oporave od tog svog puta, od dolaska iz Bugarske, znate sami šta se dešava po Bugarskoj sa njima, to već traje godinama. Znači, dođu ovde, odmore se, rehabilituju se i nastavljaju dalje. I to stalno ide tako u krug? Da, stalno, evo zadnjih mesec, dva dana, to tako cirkulišu, samo kratko se zadržavaju i nastavljaju svoj put dalje. Mi vidimo ove vaše, kako silaze od ozgo sa 4. kilometra, vraćaju se punih kesa. Imam utisak da dobro njih smo neke i upoznali po facama, tako kažem, po izgledu lica, da apsolutno nemaju nikakve probleme komšije gore ispod 4. kilometra, niti u gradu. Jel beležite nekakve sukobe, incidente, bilo šta? Gledajte, to se dešava sporadično, vrlo malo, ali naš posao jeste to da zaštitimo lokalnu zajednicu, da jednostavno građani nemaju nikakvih problema sa njima. To je naš cilj, trudimo se da uspemo u tome i za sada uspevamo u tome. Čini mi se li vi sami bi znali da postoje incidenti sa njima. Znači, jednostavno imaju sve što žele ovde, imaju novaca sad, vidimo da imaju novca, što se, ja mislim, odražava i na lokalne prodavnice i na te radnje, da jednostavno skače promet, što znači za našu tu neku mikroekonomiju, i kažem vam, trudimo se da bude bez incidenata, svakodnevno održavamo infosesije sa njima, da im pričamo o stanju u Srbiji, da ih edukujemo mnogim stvarima, tako da smo za sada, čini mi se, uspešni, a vidjet ćemo šta će biti dalje. Malo će zvučati onako, da li oni imaju neki džeparac od Srbije? Apsolutno, ne, nemaju ništa sada, nekad je bilo sporadično nekih nevladnih organizacija, mi nikad nismo davali džeparac, naš posao je smešta i zbrinjavanje, da im omogućimo ovde uslove, a o džeparcu nikad nismo ni razmišljali, ni jednostavno imamo uslove. Ukoliko se vaš stanar, da ga tako nazovem, nađe u gradu i policija želi da ga legitimiše, da li oni imaju neke kartice, nešto što pokazuje da su vaši stanari? Gledajte, mi ovde imamo interne evidencijne kartice koje služe za boravak u centru, oni to nose sa sobom i policija ako im traži, oni pokažu to i nikakve problema nemaju, upute ih da se vrate ovde. Mada, kažem vam, po zakonu o azilu, oni imaju apsolutno svu slobodu kretanja, tako da ne postoji nikakvo ograničenje što se toga tiče. Reci mi, iz kojih zemalja ih ima i koji je trenutni kapacitet? Pa gledajte, uglavnom sada, zadnjih par meseci, ovde dolazi puno lica iz Maroka i Severne Afrike, ali kaže ima još Afganistanaca, Sirica, ali pretežno su Marokanci sada. Kapacitet je ovde neki sada 250 mesta, to je uglavnom popunjeno, ali kaže on to cirkuliše, jedni odu, drugi dođu, tako da za sada izlazimo na kraj sa svim. Imaju tri obroka, zdravstvenu negu. Tri obroka, zdravstvenu negu, sve
što je potrebno, imaju gde raspavaju, kaže, ne zdržavaju se puno, dođu ovde, okupaju se, jedu, odspavaju i kako ko može, nastavlja svoj put. I kako idu, oni sami obezbeđuju prevoz ili ih vi vozite? Ne, ne, oni sami obezbeđuju svoj prevoz za dalje, eventualno kad imamo veće grupe, a vidimo da su na ulicama, onda to već vam kažem pitanje za Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde oni organizuju sa lokalnom samoupravom, pa budu dislocirane u centre gde ima mesta, ako u tom trenutku nemamo mesta ovdje. Jel oni iz Pirota idu gore na severu neke centre ili idu da bi se dalje snašli, kako će i gde će? Uglavnom idu da kako će gde će, mada ima i oni koji idu u te centre gore, gde i gore traže svoje veze, porodice, veze za nastavak puta. Kuhinja, naši ljudi gore spremaju sve, je li tako? Ne, gledajte, ovde hrana je organizovana preko vojne ustanova Dedinje, gde se sprema u Nišu i doprema se tri puta dnevno ovde, na principu cateringa, kuhinja, kažem, vojna ustanova Dedinje, sa svim sertifikatima, sanitarnim knjižicama, sve je to besprekorno urečeno. Gospodine Saoviću, hvala vam za ovaj razgovor. Ostajemo, da tako kažem, na vezi, da se čujemo kada bude bilo potrebno, a vama još jednom hvala za saradnju, ljubaznost i spremnost da uvek govorite o poslu kojim se bavite. Hvala i vama, ja vama da se zahvalim zato što ste uvek korektno izveštavali o svemu što se tiče nas.